Predsednik Udruženja novinara Srbije Živojin Rakočević kaže za radio televiziju Puls da je preteća poruka agenciji Tanjug jako opasna, smišljeno napisana i da se odnosi na sve novinare koji nisu po volji određenoj grupi ljudi. Mi smo imali različite poruke, ali tako napisanu, tako strukturiranu poruku do sada mi nismo imali. I ona je nedvosmisleno upućena, naravno, redakciji Tanjuga, ali je nedvosmisleno upućena svim našim kolegama i medijskim radnicima na Kosovu i Metohiji, jer ovo je prostor na kom je 17 ubijenih, otetih, nestalih naših kolega, novinara, Srba, Albanaca i stranaca. I tačno se cilja u te strahove i tačno se oživljavaju ti strahovi i ti strahovi treba da kažu nemojte čačkati, nemojte otkrivati, nemojte raditi onako kako bi trebalo i što je najvažnije, vaši životi su u pitanju. To je ona najopasnija stvar, jer vi znate da smo mi imali u rukama vaše živote, jer vi znate da smo mi neke od vas oteli i da im do danas ne znate ni groba, ni sudbine, ni bilo šta o njima. Pretnje treba shvatiti ozbiljno. I institucije Kosova, policija, tužilaštvo treba da reaguju i da time pokažu spremnost Kosova da se suoči sa bilo kakvim oblikom nasilja. Neki koraci su preduzeti od strane Udruženja novinara Srbije u cilju identifikovanja i sankcionisanja počinioca, kaže Rakočević. Međutim, to je još uvek samo početna faza istrage. Mi smo naravno uputili precizno zahtev da međunarodne organizacije pokrenu na lokalnom nivou ta odeljenja za visokotehnološki kriminal, da se vidi ko je to sad. Jasno je, dakle, na upit Udruženja novinara Srbije da je ta pretnja stigla odavde. E sada mi imamo neke informacije iz međunarodnih organizacija da su oni započeli neke procedure, jer su odgovorili na naše pisma i na naše pismo i na naše zahteve, tako da, ali je to sada u formi poverljivog. Ako mene lično pitate, mislim da od svega ovoga na kraju neće biti ništa. Ili ako i reaguje mediji, pa reaguje policija, uhvate osobu koja je slala mail da će on proći sa nekom minimalnom kaznom ili nekim ukorom. Da li mediji, srpski mediji na Kosovo otežano funkcionišu? Da. I imaju problem u funkcionisanju, ugrožena im je bezbednost i doživljavaju sijaset neprilika i neprijatnih situacija. Bez obzira na upućene pretnje, zaključak je da novinari na Kosovu moraju da rade svoj posao, a da su institucije sistema u obavezi da im pruže maksimalnu zaštitu.